Stvarno, samo mogu da kažem jedno veliko hvala što opština i generalno ima sluha za nas sportiste, jer je puno truda i jedna satisfakcija za dalji rad. Šta znači, mislim, ja sam stvarno prezadovoljan ovoga i privilegovan zato što mnogi sportisti koji su bolji od mene u mom sportu nemaju tu šansu da primaju tu stipendiju, tako da sam ja stvarno zahvalan i znači mi puno, ne mogu da kažem da je malo ili puno, ovo je stvarno jedno veliko hvala i to je to.